Pozdrav kolegi ribolovci, ja sam Matija Milanović i dobrodošli u moj novi video. Danas smo na takmičenju Gnezdo Samoila, izvukli smo poziciju broj 7 i sada krećemo sa pripremanjem prihrane. Kao prihranu koristit ću Elegance Metal Green, znači to je osnova. Znači to je osnova hrana za nas. Za dodatak koristit ćemo M1 pelete i Big Pig Tiger Nut. To ćemo odmah sada stavimo. Dve različite kofice. Otvaramo Tiger Nut. Sipamo ovu nju. Znači ovo je veliki promer, 6 mm. Znači dodajemo vodu. Nećemo mnogo vode, jer ne želim da se skroz natopi pelet. Dodamo malo aditive. I ostavljamo u ovoj vodi da se natopi. Otvarat ćemo sad M1. M1 mesna aroma. Ista priča. Otvaramo kesu, sipamo u ljubu koficu. Tako. Dodamo aditive i dodamo vodu. Šta je? Kola ti napravim sedište. Tako. Dodamo vodu da se pelet natopi. Još malo arome. Sad prelazimo na kvašenje hrane. Čak se mogu da otvorim i odmah, pa ću posle da doziram. Sipamo. Bitno je da sva hrana bude lepo spremljena i da se lepo raspada u vodi. Znači to je najbitnije sad. Mora još vode. Znači ona se lepo raspada. Ostavit ćemo da upije vodu. Pa ćemo posle prosejamo, pa ću posle još da je dovlačimo ako treba. Tako da, to je to. Pelac ostavljamo da se natapa, posle ga cedimo. Ovo su ne živi, nego mrčevce na pečenje da vodi. Znači stavljamo pelac da se lepo natopi vodom. Znači treba se natopiti neki 50%, znači da ne bude ni skroz mekan, niti da bude skroz tvrd. Znači treba bude neka srednja, što se tiče ovoga, znači neka srednja mekoća. Oni su još tvrdi, tako da treba još to da stoji. Sada zapatit ćemo vodu u jednu kopicu da imamo za pranje ruku. Tako da, čak što više ovdje možete odmah poslije napravimo još jednu kesu hrane na isti način.
Evo, možda napravimo drugu turu ovdje. Napravimo još jednu turu hrane. Treba. Odemo tekućinu. To će se poslije da prosejemo. Stavljamo jedno pola sata da voda upije hranu. Poslije toga psejemo, dodajemo pelet i ako treba dovlažimo još malo i to je to. To je to, nastavljamo klip za po jedno pola sata kada ova hrana stoji. Možda prekineš snimanje. Dobar dan kolege, vratili smo se, evo hrana je upila. Ona je već, možeš malo da se čak dovlaži. I sada kreće onaj glavni deo i najvažnije sejanje. Znači mora se sve proseje kroz sito. Znači sve kroz sito mora se da proseje. Ne smije ništa da ostane. Naravno na situ će uvijek malo da ostane hrane. Jer ne može sve da lepo rasporedite. I ona će bude vazdušasta. Evo i to izgleda ovako. I ja idem sad ovo sve da prosejem pa se javljamo posle šta dalje radimo. Ovo je dobro već. Moći gledam sve. Evo provodi danas u 9:45. Kako 45 minuta kasnije provodi. Strašno. Biti mogu i boje. Znači hoće baš njerom. No pa kad ne idemo što ne mi skače, malo pivice. Ali si želiš da puštam da si igra. Ali da učemo, ne možemo čekamo cijel dan. Ajde ti pružite mi redovno. Izlazi, mali. Ajde izlazi. Duboko. Možete prišli sram? Da. Ne pa kad igraš, a? Evo zakovao. Udno i neka pušta. Mi to prepredati se nečutim. Ovo je malo sve šta? Nije interesantno. Borba. Evo, ugaj. Dobar. Izgleda tako. Što da ga hoćeš? Ne mogu je vinda. Evo, izađi mogu kare. Ne vinda, ne mogu je vinda. Ne mogu. Čekaj. Sad ću da nam čekam. Nisam što. Evo, nisam si. Gledaj, tako ti misliš da će da znači. Vidi ovo. Napusti u tekstu. Čekaj, evo dobro. Opa. Nije što se mogli ući za kojke. Tu je oko 10 kila. To je dobro. Majstori. Umori me.
Ovo ti si mi se pusti čoče. Pa ja šta, buko sam. Ej, imamo onaj prs. Neće prs. Iza tebe, brzo. Antiseptik. Dede. E tako, stakni se mi, to. Voda. Čekaj, Miran. Tako. Sve to? Evo, neće. Dobro što imamo i duši, neće bi nas je odupala. Čekaj. Tako, ajde, ti sam. Ajde, sam. Ajde, sam. Tako. Ovdje. Obac. Dobro, razumio. Idemo dalje. Ja nemam ovdje pomoć. Nemaš šta sad. Druga runda. Druga riba, druga runda. Otkači se. Vidiš sreće sljedeći put. Morat ću psa. Morat ćemo da ga siliš. Čego? Ništa. Da. Neko komšije pre doći kod nas. Neću nas kaži kod nas, bio će osim ovak peć kod komši. A kao komšija neće? Ja sad učim drugog sam. Gledaš manje ništa dok ne dođu oblu. Jer mi ti vjerujem da su manje šanse da skače. Još da. I kada ide? Ne vidiš nikad. Snimi štapce za znaš. Imam kukade na princip. Treći po redu, ovaj dan se će ovdje izvučem. Idem. Vidiš tu gdje je mreža, ne? Možda vidiš, ne? Evo, pokušao. Da, neće ti izađe. Ujela. Čekaj, stani bre, evo. Sad će. Joj, što zanima? Gdje si ili gdje ideš? Vrati se. Ne puste. Uvijek ne vidim za mi dunaste. Ajde izlazi čovač. Koliki je vrat? Pusti malo drugo, smotri. Evo, umre se, osjećam se u moju. Sad ću izvučati. Ne, vuči ga, ne diži ga. Ovo je manji, ali opet da je vraćam se. Nesak. To je to. Kosa. Hoćemo novi sakan. Da, sve kosim. Imam 30 kosa, kosa. Imaš što da kažeš? Imam.
Ovo je nepravedno. Zaboran sport. Znači, ja da pravim prikaz i večer. To je to. Osoba, bačim gubi vremena. Što prije pričaš, već ćemo zabaciti. Vi izvuku Soma 12 kg, tako na naše mjesto. Soma? A, sad ne davio. Mislim, možeš tako da, Da, tvoj. Prvo ga spustio, ja udarilo potpustilo, ja udarim kontrolom tu. I Boris ima da otpusti. Ovo je mali nije veći. Onda neko bi vremena izvačina. Ma doborio štab, koliko je mali. Znači, ovo je ušao na moje 12 mjesto. Dobro, beži tamo. Ne mogu idem na tu Kako stranu. mjeri se. Što za vas onda štartuje vodu. Ajde, spremim se smjeru dok ovo čuči. Kako ti pozabaciti kako sam? A da ti ga vuči, veti koliko si daleko. Dobro. Ajde, došlo te. Tu je. Sad ga mogu dignem, ako sam gledao sad mogu. Sad se očinu. Vuci, vuci. Muti malo Ne mogu, sad mogu da dignem prvo. A, ne Ne mogu da možeš. dignem. Viš da mi vučeš tako. Če ga presedi na pola. Čekaj, maš. Čekaj, možda da ga ne vidiš. Ajde, digni se gore da se vidi. Ne predaj si, možda nije tako malo. Evo skoro. Vrti se, čekaj. Ideš se dna. Kaj je parabola, šta? Ajde, zakačim ga, da nešto. Čekaj, potom pređemo onda. Ne mi ti tamo, prebežite ovamo. Ne, vidi, samo tamo. Ej, još je kod, još je preko ovaj granit, ajde moći da prošli. Mogu da dignem čovječe. Gori, gori, gori. Opa. Znaš kad bi držao malo tekstilo? Bez konca nema ništa. Bez konca nema ništa. Uopšte nije mali. Nema ni. Daleko malo. Ne. Došli redu, daj na krajnjem mjestu. Dobro? Jedan. I on je. Preko 5, svi su. Moj koji je najveći. Jeste, ali tako. Vati, ispred. Daj pa se moga. Ti što da te baća. Neće, ajde, ne vredi, je ona toliko. Ne vidim da je otišlo. Ne otišli ispred mjesto. Sad dobro će izvučeš ako ispod ti će vraći. Da, otišlo. Ako vučem samo možda napravimo da umrti. Ne otišlo preko 200. Znači ne otišlo preko. Ja mislim da je već da vidim tamo da. Dobro, ja mislim da grešiš, sad će umrtiš ako nije. Ako vučeš sam gdje si bio pa će vidjeti. Ne otišlo preko, sad bi se već. Ne otišlo ispod da bi živio svoje. Rekao je nekada učin dobro. Rekao je spod poštapa. Baš se kako krenuo vrh šta. Ne tako uzme nastojiš da sidiš tako. Pa držim kadar i jednu ruku kadar. Opa, evo ga, tek kreće. Tek će sada krenuti. Da vozi. Da. Evo ga, krene. Pazi, odkači se. Što ti tamo? Ajde, nemoj da se otkačiš. Da, viš potiče.
samo da prvo učiš. Evo ga isto je. Čekaj, možda šta da vidiš ruku. Ne, kako je. Tako je. Ne da izgleda. Questo è lo spinto. Malo da pustimo. Možeš da ne vidiš. Evo, tako samo da kačiš. Opet ideš tako. Da podignem, šta? Ne, vraćam. Ovako se Vrtili smo da to mera dobro. Eto, eto. A to da bliže dole. Nije. Čekaj, da vidiš. Dobro. Pa se bori, žijela ti. Vidiš. Vidi to, ma to. Jo, ovaj veliki. Dobro spadne. Što? Vidiš da se obrnu šaf, ajde vi sredite ribe, ja ću mu dobro. Mijan. Eto, eto. Da, ja moram pomoći. Malo sam se tek zajedno. Hoćemo da merimo. Aha, daj. Pa dajte merimo dok ne bude. Evo ti ovdje. Za Evo. sliku. Sad bi trebalo da... Anđelo, se sve zanimljeno. Sad je opet si na GoPro, a? Ne. Jeli, na GoPro? Obavezno moramo da komentujemo sve. To, ne pošalješ? To pa video. Dobro. Još ti sami komentiraš, sami dole i onaj, kako se zove? Opis. Opis. Ovdje zapravo takmičenje. Ti svi? Možeš to sad. Možeš kupiti naučnicu oko što da ne se bavi. I direkt je previše opušten. Ne da nisu opet mašinica. Pa može tu samo da se podmažemo. Ne možeš to da znaš šta znaš. Ono toliko sve. Eto, dođi ovdje da mi izvadimo da na mer. Dođem ja smjerati. Ne, ti snimi. Šta si, bre ti? Ovo misliš ništa da oko šaran bi. Ovo je šaran imam se. Ne pomeri si na tamo. Ajde još jednom. Za malo. Nema da daš. Nema. Ne daš mu da Daš mu da viš. Damo. Vidi. Ovo što napraviš. Aj njega. Kada ću biti čapila? Ja ću izvučem redov, ti odmah u. Miran bre. Da nema oko. Ima tu je. Aha? Evo ga. Baviš da mu mutno? Možda mutno nije dobro. On se pošio, vidite. Super. Peta riba. Da vidimo koliko najveća riba. Dobre. Molač. Ništa smrdi jebe. Hemija. Misliš da je zbog toga? Viš koliko ima taj? Sve će biti. Koliko? 9.410. Skoro 10. Vjerujem to nije najveća riba na jezeru. 27 kg. Stvarno, a? Koji sad je 27 kg? Imali su sad na ligu. Ne, mi kazno zato što koja je najveća riba. A? Sada koja je najveća riba za... Aj, 10.230. Znači za malo smo. Za malo. Veću bojilicu samo u Marokoj. 10-ku, 12-icu. U areator onda i u ćošak. Da tako malo kukuruz.
Neće ništa drugo. O jebote. Šest kila 160. Zadnje, a? Da ide snimaš od pozore. Jasno, dobro. Pet, 610. Dobro. Svakako. Ja, kamoli. Ne, ovo se ne daj. Ovo je vuče. Vuče tuđi boks. Snimaš ovo sad za? Da bi da. Snimi šta? Pa vidi se. Nego gledam, pokušavam se dovatim u kadar da vide koliko vuče. Zato da tuče, ima nečemu. Ne može da liječimo. I tada ja sam. Znam vi zapišite koliko. Ajde, ovako ne moraš doći još da. Znaš što je dobro. Tako on te sjeo s tom. Pričam. Budi dobar što. Dobro što ovo jako smo mi dobri kod. Znači da se mi stavimo držao više. Otkači. Otkači se. Ja. Toliko blizu, toliko daleko. Sam bre tata, viš da vuče dalje. Evo sad ide prema obalima opet. Pa ne ide to. Kako? Ne ide. Viš koliko se vještap. Da mi ide, vidiš ti? Nije pravo što ne. Došli. Miša. Vučem fajnie, nie? Otkači se.
Možemo staviti per između ovo, znači 25 sekundi, tako ovo ima na ovu si nešto želite. Ajde, ti krećeš. Ne smem tata. Ne smem tata, kaži, slušaj da ne smem. Jer krene i on pukne s mnom. Evo, vidiš, mora bude oslovati, vidiš. I pa se si ako stavиш, posti šip. Ono, pod sustavljanje mora nijeti mašinu. Не руши. Što si sad? Koja je to sila? Nema, to su igre. Nema ne veliki tribon. Zašto si ovo spustio si bio? Nisam spustio, jer znam što si što. Voda gore. Lala, gledaj sad koliko se savio. Ovo je dobro. Kupim bolju mašinicu, skočim. Evo ga tamo. Pa za crni petak, podbrojam mašinicu. Znaš što to? Mora se kupiti nova mašinica. Ova njeknje. Hm? Ova neće moći. Znači, ne mogu da krećem ručicu, samo mi zakoči ručica. A? To ne treba se dešava. Ne sme se dešava. Čekaj, Matija, to je nova mašinica. Nije brst nova. Pa ja mislim da je od ribe koliko ti napravi otpor. Pa može i to, ali ne bi trebalo. Jaka je mašina, 4000. Namenjena za velike ribe. Pa ne znam, ti si iskusniji od mene, ti proceni to. Treba da previše. Znači se okreće. Nećete menjam sada za rovno ti kažem. Opa. To. Evo ga još jedan. Taj ispod 10 kila nije. Vidi koliko je debeo. Onaj golač moj od 9,400. Misliš? Pa gledaj ga golač. Pa da Možda. kažeš, Možda isti. Ne verujem da je isti.
Me rekao mi opet da uzmemo slepca, da ga ovaj put lepo izmerimo. Au. Miran. Miran kad kažem. Radili smo ovo već jednom, ne moraš opet. Ne mogu otkačim. Gdje se zakačio? Dobro smo ga zakačili. Nije, otkači se sam. Kako ušao mi redao. Daši. Za ovo ide veliki sak. Da. Ovo ide veliki sak. Najveći. Moram kupim još ovih sakova. Ovako veliki. Za ovakve ribe stvarno treba. Ovo je... I snimaš? Da. Obavezno snimaj. Koja je ovo riba? A, šara. Ne koja je riba, nego po redu. Ne znam. Sedma. Koju smo izvadili. 15 koju smo upecali, ali 7 koju smo izvadili. Pošto veliki broj nismo uspeli da izvaditi. Majko ti božju. Opalac. Opala, ovaj sak ne može izdrži probojku. To je to. Opala. To je ta smeta mnogo pada, znaš. Znaš koliko izdržava? Hoće? Da. Ne. Nešto veliki. Sad ušao ovdje, mislim sada. Mene stavio da se vratim ili da podigneš nešto. Mojem preštak. On je prešao, dobro? To on je. Ne možeš da trči, odmah ću kaži. Možeš možda malo. Kaži ono. Je to mnogo slabo, to je 0,25. Pogledaj. Ne, znam. Ovo je tetno jeste, ali je sam krenuo da nije dobro. To možeš baš polako. Nije jako ništa. Onda je gledaj. Koliko je? Da li snimeš nešto? Gledam. Teraz one są na altimetr, nie wiem, to jest. Ja tak śmiesznie robię, coś. A ja bio neće. Ovdje u ovom. Evo. Čekaj, sad će. Ajde, izlazi. Imate ide desno. Eto ga. Eto ga, nije tu. Pikabu. Fizikale, već. Možemo sve misli. Ja sam tu sam na to izgledao da vidim. Mogu ne vidim.
To! Uči, ne diši. Teljuštar. Evo njih mogu zakači nikako. Zakači se brke. Šta se za usta zakači? Malo ću snimiti. Neki narod vidi šta treba. To je to možda reći. Ja sam. Otkači se. A dobro, dobro. Pazi, znaš što se desilo? Uđemo bilo ovdje. Sada je prešla ovdje. To se. Nešto mi čuku mene. Da, to su pokonali. Znači kako mu ulici bio sa leve strane, s desne, on je prešao s druge strane. Ja da smo ih čupali, onda se zakačili na S drugu. druge strane, da baš. Ovo je tu. Vidite? Baš sad. Samo ćemo pustiti. Može bez unici. Ne smijem sam da ga preći svi. Moraju da ga pustimo, ali ne smijem da ga... Ovo je cijela napravo izvučeno jer ima ovih. Ovo je naoko izvučeno. Imam dva karbon. Imam što koji baviš metara master, ispod maksa. 3,90. I ovo ću pokazati. To što sad testi. Osjetljiv, selektiv. I jak. Mada. Treba mi razmrda. To će snimati, evo koliko se već tako. Lele, vidi ga. Znači, to samo da kažem kako je tako. Kovanje 10 kila. Možda moći vidjeti tako. To ću im križiti. Nemo vidim već kako minuta. Kada ga izvučemo? Ako ga izvučemo? Nema da ga potuđeš, će izvučem. Pa vidi koliko smo Dobro, interesantni. može dobro. Još ranije ili sam, šta misliš? Šta? Ovo sam ovo izre. A, dobro. Tako važno mi je snimio popustio. Ja bijal, neko on. Ja, to! To. To je moje znanje bilo najveći i najbitnije. Nema niko me mora da zna, to stoji. A možda ga znanje izvučeri. A, vidio. Ovo je oko desetke. Ovo šan za koji si gledam sam je. Da ti mi ne sikješ. Rekao mi ne treba. Eto da ga snimim. Koji sad da ga snimim kada Pa evo, ne, on je ovdje malo. Nadi viš Da bacimo ovaj tako, spreman. koji? Nije. Još jedna riba uspješno. Odmah je. Baš ti skoro, to se mogli pisati. Da, to je sve potrebno, to je nešto što je bitno. To sam da treba reći nešto. Ovo je dobro. Ovo je se pojavno lopi. Ima svoju čempanje. Ne daš tako kako se seti. Ne, ovako sam. Da izdržava ovoliko silu. I ovo su mene nevjerovatno. Znači, koliko danas je, ne znam koliko danas je opterećena, ona ne popušti, dalje je kruta i dalje je čvrsta i dalje država. Koliko si platio? A? Koliko si platio? 1000 metara, 1600 metara.
Koliko stvari, koliko muzika, u to pitanju dobro spremno. Akela, za distance feeder. Tata, doći. Ajde, dobro. Znači, struna 0.32, znači prečnik izdržava 16 kg, što je do sada još nisam najviše na jednom. Znači, do toliko je tam kada toliko izdržava. Što sam mogao piti gostova? Ovo je dosta drugi gost. O, brate. Samo neki ništa. Evo sad, ekran borba. Prava borba. Sad će ovako jedno 2-3 minuta. Dok ga skroz ne moram. Aj vali, i mi ćemo se... Ne vidiš. Malo ti moći, još više tvoju energiju. Da je pametan se čekao da dođemo do ovdje blizu da ima najviše otvora. Pa svi su taki. Znači oni vuci tek kada osjete dno i blizu obale, onda oni pruže najveći otvor. Tako je, to šalim. Kod binaca malo drugačije, ali kod ljudima je tako. Diži se bre. Uf. Maska može drugo. Može ovak mi zdaje. Evo ti. To! Prije. To! Nema te. Nema gdje. Lepotan. Pravi divljak. Pa ja mislim da je 9 kg 100%. Ne vjerujem, ovo je manji. Nema ovdje, može sve. Oko sve. Znači, pop. Kaži ga se dinal. Ne. Uzmem ovo, odnosno ova zadnja. Ne, za breke vuče. A? Pokrećem to kada skače. Možda i desno rukom dođeš. A, do breka. Za brke vuče sve. Ne, evo, gledaj, da snimaš. Ja, pogledajte, ovdje mu je bila ulica, a posle me zašla u brk. Znači on se skačala odatle i zašla u brk. Imali smo sreću što se ne zadira. Baš ne mu sreće.